Kako je i najavljeno, u prvoj fazi postupka protiv Haradinaja odlučeno je samo da on ostane u pritvoru, a posle zvaničnog zahteva Srbije o eventualnom izručenju raspravit će se drugom prilikom. Najviši srpski zvaničnici podsjećaju da je bivši ratni komandant OVK optužen za brojne teške zločine od Glođana do Radonjičkog jezera. Na pitanje Studija B da li očekuje pritiske na francusko pravosuđe za njegovo oslobađanje i kako će Srbija reagovati, premijer Vučić odgovorio da njega niko ne može da pritiska, a Francuzi neka vide šta će. Vidim ja šta su njihove želje, prepoznajem ih i šta me briga šta su njihove želje. Mene interesuje šta su želje građana Srbije, šta je politika i šta je naš program i na kraju krajeva šta je pravo. A pravo je, hoćete da pitam porodicu gospodina Radunovića koji je posle nekoliko godina tek sahranjen u Paraćinu, ako se ne varam, hoćete njih da pitamo da li ćemo da gonimo ili ćemo da odustajemo od optužnog akta protiv Haradinaja ili ne? Imamo li pravo na to? Ko je taj koji će takvu odluku da donese? Ja nisam. I ne pada mi na pamet da to učinim. A njima iz Evrope, ako se ne sviđa, pa super, evo. Pustite ga još jednom, pokažete da je politika preča od prava u vašim zemljama. Pokažete nam, pa onda dođite da mi solite pamet ovde o poglavljima 23 i 24 i o poštovanju principa pravne države. Pa da vidim kako ćete to da uradite. Poput premijera i ministar policije Nebojša Stefanović nada se da će ovaj problem biti razmatran kao pravni, ne kao politički i da predstavlja veliki ispit ne samo za Francusku, već i za Evropu i svet koji moraju na delu da pokažu da ne postoje dvostruki aršini. Ne znam dakle šta će biti dalji nastavak pravnog procesa. Mi smo to kao država tražili. Video sam da je premijer potvrdio da je zahtevano da se nastavi, mi nemamo pravo da se mešamo u, da kažem, odluke tužilaštva i sudova koje zahtevaju, jer mi Ramoša Haradinaja tražimo za ozbiljna krivična dela. Dakle, Ramoš Haradinaj nije tu iz nekih političkih razloga, nego zbog ozbiljnih krivičnih dela počinjenih zločina nad Srbima. I ono što je drugo važno, to je, sada je na potezu svaka zemlja koja odgovara na takvu vrstu poternice, da pokaže da joj je zakon važniji od politike. Dakle, da se ponaša zakonito, da pokaže da je ta zemlja snažnija od svih političkih pritisaka i da može da odgovori na zahtev Republike Srbije uprko svim pritisima koje trpi. Da li će pravo staviti iznad politike, što je jedino ispravno po rečima premijera Vučića, odlučit će francusko pravosuđe. Slovenija je u leto 2015. postupila suprotno. Uhapsili su Haradinaja, brzo ga pustili da se brani sa slobode i na tome se sve završilo.